Evo ja imam, sad mi 80. godina. Imam bebu 4,5 mjeseca. Stekao sam ju u 79. i sad je 83. se treba nastala. I nije mi teško. Radim, normalno radim koliko mogu, mogu još dosta raditi, imam malo penzije. I mene baš to čudi, ta omladna. Šta je sa njima, što ne rađaju ti u djeci, što ne stvaraju taj podmladak, šta je sa time, to me čudi. Otel, sam dobro. Dobro došlo. Mislim, nije to za mene ništa neobično. I ja ne znam za koga bi bilo neobično, ako je to u pitanju jedno živo biće dođe na svijet. I važno ko je. Doba. To nije opće važno. Neko kaže joj ovo, joj ono, joj ovo. Ja to svakom živom odobravam. I bio mlad, bio star, nek ima, nek se rađaju, djetnik živa i zdravo. Svako ima svoju nofaku. Hvala Bogu, dobro mi služi zdravlje. Imam nešto, neku zalihu, ne trebam da se puno mučim. Radim poljoprivredu. Imam nešto stoke. Ono što mi je potrebno, što ovdje uzdržavam. I tako. Ništa me strah, nije apsolutno. Sa ženom se dobro slažem. Pomogne mi sve što treba, ako nije tu, neđe ljude nešto raditi oko stoke ili nešto u kavlije, tamo da se skloni nešto što ja znam. Ja zabavljam. Ako počne plakat, nahranim ga. To je to. Nema neki veliki poslov ako bebe. To je sve fino i zabavno. Samo što kažem ti, rekao sam malo pre, ne smijem ljudi. Rekao sam, bit ću i ostaću mlad do kraja života, u srcu. A sada ovo što biološki, što rekao, sad kuca, ne kuca, što je mogu.